pismo. Ovaj prvi, ne vezi, imaš jedan, pravo. Dva, da, tri. Nije. Prvi, ovaj, ovaj. A, i može, ovaj, može. Ovaj, ovaj i ovaj. Ne mogu. Ne mogu. Znači, ovo imamo pet, znači ovako mi nacije, ovo je srednji, ovo je pet ključa, već moram da imamo, znači imamo. Ovaj, kradem dovoljno ovaj, povrće po kući. I ovaj ne mogu, znači to je plus jedan. Sad, ili trećem, ovaj, četvrtom dati posao. Ovaj i ovaj mogu, ovaj, ovaj i ovaj. Sad sad ne mogu, plus jedan. Znači tu već ovaj jedan ima, već dva ključa. Da, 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 tom na O. Da, znači je, da, ovaj mora imati ključe da ovaj, kako je? Evo to neću. Ajde sad ovaj, ovaj. A što ne dodaš crtu ovom koji gde nemaš kombinaciju, odmah ga poveži. A za Bunići su. Nije ozan. Da. Evo, dodao si jedan, čekaj. Nije ozan, devet. Evo, dodao je jedan. Ovo je, njegov dijagram je najlakši. Znači idemo, ovaj, ovaj i ovaj mogu. Ovaj, ovaj mogu. Devet.